Paula, u Zadruzi je i tekako bilo izazovno, ali hajde da imamo sad kako je to izazovno u centru Beograda. Da li si spremna da danas pitaš ljude šta misle o tebi? Ja, ajde. Yes. Znam da si malo posjećena posle svega i da ti nije baš kako treba. Dobro, ali ajde. Ali ajde, da pitaš hoćemo. da li si trebala da ispraviš neke greške, da li ti je trebala veza sa Franom, da li ti uopšte trebala zadruga i šta, na šta si trebala da skreneš više pažnje. Može? Može. Ajde, prepuštam ti ja mikrofon. Ja uzmem mikrofon i... I krećeš u akciju. Ajde, znam da krećemo. Dobar dan! Kako ste? Dobro. Da li ste gledali zadrugu? Ne. Ne? Svaka čast. Ljudi me se boje. Da li znate ko sam ja? Ne. Ne znam, ali bi se rado uslikao ako nije problem. Ne, ako ne znate ništa, niste interesantni. Ajde. Ajde. Ne da mi je neugodno da govorim. Dobar dan. Dobar dan. Jeste dobro? Evo nije loše, kako ste vi? Odlično. Da li ste... I Paula, tako? Jeste. Znači, gledali ste zadrugu. Kako da ne. I šta mislite o mom učešću u zadruzi? Bili ste najjači. Najjači. Svaka čast. Mi smo mislili da ćete biti jedna između tri mesta, ali... Ali eto, nije nam se dalo, jel da? Šta mislite, da li bi nešto, da se sad vrati vreme, da li biste vi na mom mjestu nešto promijenili? Pa ne znam šta bi promijenili. Budi tako kako jesi. Slažem se. Što mislite o moje vezi sa Franom? Pa ne znam. Ne znam da li je to bila uspješna veza. Mudro. Mudar mladi gospodin. A Paula mi je bila favorit. Tako, bravo. Onako se zove, nije zaslužio da pobjega na... Nadica. A što mislite o mom učešću? Ja sam se možda trebala manje tući, manje svađati. Ti se pokazala u pravunicu. Kako jesi? Da, bravo. Svaka čast. A što mislite u vezi sa Franom? Je li bila greška ili nije? Pa ne znam, jeste dobar par vas dvoje. Možda malo se pogrešili, ali ti sam odlučio sve. Hvala vam puno. Hvala puno. Čenja. Jel se ispratila možda moje učešće, da mi kažete možda šta mislite o mojom učešću, da li bi nešto promijenile, koje su moje greške i to? Mnogo si lepa i mnogo si zgodna i mnogo dobro džuskaš, to sam gledala. A za drugu viziju to, a ovako ne znam, možda da ne menjaš previše mobilje. Bravo, upravo si, a ti? Ja se potpuno, nisam pratila, generalno ne pratim toliko reality, ali potpuno ne znam kako si bila tamo, ali potpuno se slažem svojim drugaricom, jer ako si imala tu naviku bolje nego, jer loš glas to... Tako je, bravo cure. Tako mlade, tako pametne. Dobar dan, mladi gospodin. Dobar dan, mladi. Da li ste gledali zadrugu? Ne. Ali jesam malo, ajde. Malo, znači ispratili ste. Da li znate tko sam ja? Pa poznati ste mi. Paula. Bravo. Bravo. Bingo. Bravo. Bravo, čeri. Što mislite o mom učešću u zadruzi? Da vam iskreno ili da malo ublažim? Malo da ublažim. Iskreno. Malo odlično sam. Iskreno. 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 Ja, šta ti je to trebalo? Jel ti je to trebalo? Dobro, šta bi promijenili da ste na mom mjestu zadruga? Ulazak. Evo. Znači ne bi da uđem? No ne, mogu da uđeš, ali sama. Aha, okej. Znači da uđem sama. To ti je bila prva greška i kardinalna greška. Znači, uredno. Da si ušla sama, izašla sama. Paula, kakvi su utisci nakon svega? Znam da si imala malo tremu i to će gledalci vidjeti na početku u najavi, ali mislim kako je sve onako krenulo svojim tokom, da si to totalno razvila. Da, pa na početku nikad nisam radila nešto ovako, tako da je bilo mi malo mala tremica, ali kad smo dao. Dobro, da jeste malo neugodno poserijaliti nekog ko si unutra, ne zna šta ljudi zbolje misle. Ma da, ma nije zbog toga, nego to kad bi neko kao joj, nemoj mene, kao nisam, pa onda šta vam kažu, kao nisam gledala, pa ne znam šta vam kažu, tako da. Ali bilo je dobro, zanimljivo. I evo, za kraj da te pitam, kako ti se čini utisci ljudi? Generalno, misliš su bili iskreni? Pa, da.
Mislim da jesu. Super. Svako ima svoje mišljenje, svako na stvari gleda drugačije, tako da dobila sam i kritike i pohvale. Ovi što su rekli da nisu gledali, vjerujem da bi me samo iskritizirali, pa su prešutili, tako da, eto, to je. Hvala ti još jedno hrabrosti, šta da ti kažem, i družimo se nekom drugom prilikom. Hvala vama na pozivu. Idemo.